i stvarno sam se potrudila. Ne bi mogao prodat ništa. E čekaj, progutat se ne da koliko je suvo. Bok ekipa i dobrodošli u vlogovoz broj 21. Bližimo se kraju vlogovoza, vidite da sam u drugačijem ambijentu, nisam više na moru, za one koji nisu gledali prošle vlogovoze, prošla dva vlogovoza. Uglavnom u uredu sam, ne moram uopće pokazivati više s kim sam jer i vrapci na grani znaju. Kim si, takva si, znači pametna si, hej, yes. Danas sad, napokon kad nema moje mame da kuha, onda je vrijeme da ja krenem kuhat. Ne, nego sam gledala malo TikTok i izbacilo mi je one poznate torte koje svi Kardashiani jedu. Zove se olive oil cake, kao sa, umjesto maslaca se stavi ulje od... Znači ja to prvi put u životu čujem. Da, to su neke nove, ali kažu olive da su... Olive sa maslinovim uljem. Da, znači umjesto maslaca olive se stavi maslinovo ulje. I... Umjesto maslaca? Da. O, dobra, ima smisla. I kažu da je navodno pre fino, da je pre fini okus, mislim na riba se i ono korica limuna i tak dalje, ima nekoliko sastojaka. I stvarno sam se potrudila. I vidite šta sam čak kupila, imam mali proton za tortu. Nikad u životu nisam radila baš ono kao tortu. Tako da danas ćemo to. A prije nego što krenemo na glavni video kuhanja, ajmo pokazati, molim vas ljudi, jedna stanka za našeg današnjeg sponzora. Naš sponzor današnjeg videa je Laveni, ručno rađene hrvatske narukvice, direkt iz Zagreba. Isto se ne bi mogao prodat ništa. Tortu ćemo raditi ne samo povodom ismijavanja mene, kako neće dobro ispast, nego i povodom... Ne, nego 120.000 na YouTube-u, pa ću se na malu torticu napravit. Ko ću ja imat 120.000? Nikad. Daj upiši olive oil cake da pokažem Danku i tebi kako to izgleda. E, da, da. To kaže Kylie i da je najfinija torta koju ona ikad jela. Kylie, najfinija koju ikad jela? Da. Pa mislim, a šta je to tako suvo? Pari kao mramorni kolač, ono ništa. Ne, kažu da je zapravo jako moist iznutra i da je baš onak što... Moist! Ajde prevedi sad ljudima na hrvatski. Jako... Valjda je sočna. Sočna! Zamisli, ima toliki utjecaj na društvenim mrežama da kad izrežeš krivo tortu, 750.000 medija priča o tebi, stavi sliku, napravi članak samo o to kak si ti odrezao tortu. Kylie je izrezala ovak mali komadić, mali trokutić, ovak ti je izrezala, onda su je svi napali, onda je namjerno izrezala i ovak. Zašto je napala? A, zato što je... Napali su jer je ovak izrezala. A, na ovo su je napala. Da. Nije kužiš, nije od sredine. Znači ovak, na ovo su... Pa je ovo napravila iz jebancija. Ne, nego Laveni je novi. Nego kao što znate, svi ljudi vole nosit narukvice, danas je to jako trend. Ne, molim te, slušaj me. Maša ima 10 kila, gledaju. Što pedijatri kažu, nije to puno. Ne, nije ti... No dobro, to će ona još malo pa... Idemo radit tortu. Naši sponsor je laveni.com. Ema, moraš, a faka daj pokaži, hoćemo ljudima pokazat nove narukvice, nek vide, šta, bit će budući. Pa da, pa jesu vidjeli, pa skužio. Ljudi, ovo su vam nove Laveni narukvice. Da. I, znači, presavršene su. Imamo naš signature izgled narukvice s ovim tu visećim, kak se to zove, perlicama. Ima jedna fora priča iza toga, ali neću filozofirat. Uglavnom, jako fora stvar, meni predobro izgleda. I žute su, znači jako simple, klasik za svaki dan, da ih mečate uz vaše ostale narukvice. Ili ako ste naš najveći fan, možete samo nositi Laveni. Tako da, laveni.com. Ja bih mogao, očeću salesman, očeću one cold calling, da zovem. Znači, mislim da od svih mojih 50.000 gledatelja nisi nijedno pravda. Ljudi, molim vas, kupite i recite mi... E, ljudi, ako ćete kupiti na laveni.com, napišite u komentar narudžbe Janko, pa da vidimo kome sam uspio prodati. Kupio sam zbog Janko bi prodala. Ne, samo Janko napišite, evo ga, i pošaljem masku Finamo Deco, kupi nešto. A, ne može sad tako, jeba, je to mi, to je na meni se ruda. Evo nas ekipa, postavili smo vas. Hoćete dođeći? Aha. Dobrodošli u 3, 2, 1, kuhaj i večera za 5. Šta ćemo prvo? Ajmo 170 grama
Strašno. Dobro je, dobro je. 165. 166, još malo. Ajde, postavi neki nešto. 150 grama šećera! Znači ide isto, ide jednako šećera koji brašno. To je brašno, 20 grama manje. Užas. Ćemo mi malo manje staviti ili ćemo po receptu? A stavi 100, nemoj staviti 150, će biti pre tvrno što je to, bit će pre slatko, mislim tako je već slatko. Bolje da ne znam što ide u ove tojce. Samo 3, a možeš ti staviti možda cijelu, pošto nemamo sudeli karbon. Stavit ću 5. Eto ga. A ti ćeš staviti limun, nećeš staviti naranče. Da, nemam naranče, nažalost. Kako ćemo, koliko je 78 ml u gramima, ali možda u grame. 7. Evo ovo ti je, evo. Ovo ti je 10, evo ovako, ovo ti je 100 ml do ovog. A tu je 75 ml, znači 100 ml je 1 dl, a nama treba mrvicu manje. Odokativnom metodom. Mislim, to je 1/3 kap, 1/3 šalice. E pa ovako, tamo. Tako malo, to je se olive oil cake, šta mi? A znam. A tu ide. Pa ćemo tu prvo promiješati. Ajde. A ne znam šta ti piše u receptu. A ne znam. A ne možeš tako na pamet raditi. A da, krivo smo. A eto vidiš. Kako smo, šta smo ugurali? Trebalo se jaja i šta ću prvo. Pa ja ti kažem, pa prvo sve to pa nema. Pa nema veze, ajde. A ne znaš šta će i ovo ispast. Samo praci, da. Nema će miksat jer ona ide u suzane, ona je jaka. Definitivno su ovo dobri omjeri. Kuš, kak ćemo mi, nemate kućine uopće. Pa ne znam, pari da ste nešto falila, tu treba još nešto ići. Ajme, što osmrdi! Ima li na hrvatski ovaj recept? Vjerojatno niko ne... Nakon Hrvati ne znaju šta je to. Biće i nokata u njoj. Sve okej, sve pod kontrolom. Ali nam zašto nam je tako, Ema, sve, zato što smo sve automatski pomišali, eto zašto ti je to tako. Da se to lije išlo po receptu. E, boći, da sad idemo kak treba. Ja stvarno nisam toliko nesposobna, ali zašto ovo nije po receptu? Evo cijela to. Ne, našto, mi ćemo to staviti peć, pa ćemo baš vidjeti kak. Ajde, mogla ti malo, ako ti limun zid, ajde. Treba se peći na 350 degrees, 170 da. Protvanu. E, jel trebamo namazati protvan? Pa šta ja znam, jel ovo neće? Pa to ovisi o protvanu. Aha. A mora se maslinovi ulje, rađe. Mhm, najde. Ko je to? I treba na 30 minuta. 30 minuta? Da, ne, dok se to peče ćemo mi napraviti još jedan biskvit. Može, ajmo još jednu napraviti, ali po pravilima. Da, po pravilima. Viš kako je lipša smjesa, pogledaj kako je ovo sve bolje, ono je bilo prije kriminalno. Ono prije bilo... Da ti pogledaj kakva je ona torta. Šta je, pocrnila i se izgorit će to. Ajde malo, brate, ne mogu. Pa dobro, ako miješa si. Pa još zeruma koji to treba. Pa to je to? I evo ga. Jao, kruščić mali. Uglavnom, evo torta je gotova. Čekaj, ja malo ću se približiti. Evo je, ej sad joj pomiriši. Da vidim. Skroz, okej. Pa da, miriš onako skroz pristojno. Po biskvitu. Mmm. Koliko je? Ajme, kid. Torta nam gori. Ovo je. Ovo je. Pa ne, ne mogu. Wow! Ma ne, patili smo je na onu stranu. Aha, na ovu stranu. Da. I sad treba neka biljčica ići po sredini. Da, list one mente. Ču ovak staviti, mente. Da.
I sad ćemo to preseliti na tanjur. Evo nas ekipa, tortica nam je gotova. Ispraznila se baterija na kameri, pa ovako snimam vlog style. Kad smo stavili ovaj šećer, uopće više ne izgleda tako loše. Sad ćemo ju probat kad Danko popuši cigaretu, evo. Pa daj, nemoj gotova. Pa jel te sram? Nije me sram. Idem ja odrezat komade, pa ćemo odrezat ko Kylie. A ja mi da se nova druga bi bolja. Pa čak i dobro izgleda iznutra. Živi bil pa vidjeti. Prohutat se ne da koliko je suvo. Ajme malo. Pa nije loša, nije okus opće ruže, no sve opće maslina ruže. Znate kak je Kylie izrezala, tak smo mi. Ali možda će, ali moramo probati drugu, ova je. Da, moramo probati drugu, ova je prva koju smo mi smiksali sve odjednom. Sad ćemo vidjeti kak će ispast ova druga koja se peče, koju smo išli po receptu potpuno, tako da. I evo šta ima nova? Imamo official i drugu tortu koju smo radili po receptu. Ono što smo skužili je da je dosta mekša. Mekša je, definitivno. Baš je platasta i deblja je. K'o da je više punija. Ovo se vamo više diglo, znači nije nam otišla toliko u jajolik oblik. Uglavnom sad ćemo probati ovu, ovu smo ukrasili ovako. Baš ono... umjetnički. I dojmovi na ovu drugu tortu. Sočnija je. Ne znam kako vidite, baš onak lijepi biskvitić. Čekaj da se izdrži, aha. A meni ima puno više okus po... maslinovom uljom. Pa mislim kaj bit torte da bude okus po maslinu. Da, čudan je okus, ima i tog limuna unutra pa onako, osjetiš limun baš. Aaaa, meni je ova osobno draža, ova tu. Dobro, sad imamo dvije torte, tako da ekipa ako neko želi dobiti, može. Došao je. Izdržim komadić ove. Hoćete da snimite od javnu špicu? Izvoli. Thank you. I ekipica, ovdje ću završiti današnji vlogovoz. Znam se da ste uživali. Dolje u komentarima ću vam napisati recept ove torte ako želite probati, jako je jednostavno. Danko, hvala ti što ste sudjelovao. Uglavnom, za giveaway danas dijelim nešto jako, jako uzbudljivo i nešto što, ako me pratite, znate da je meni jako bitno. Ta-da! Laveni narukvica iz prve kolekcije nakon rebrandinga. Pokazat ću vam koja je, jer mogu vratiti onda nazad, neću vam puno drljati po rukama. Radi se o ovoj jednoj bijelo-rozoj, to jest većinski je bijela sa rozim perlicama. Ne znam koliko vidite na ovom mobitelu. Uglavnom jako je slatka, pravila znate, pretplatite se, lajkajte ovaj vlog i komentirate doslovno bilo šta. I sretno svima. Uspuhala sam se. I to je bilo to. I to je to ekipa, vidimo se sutra i da, pusa! Jel se vidim ja? Da. Ćao!